dragi moji, dobrodošli još jedan moj video na Anđelinom kanalu, odnosno na mom kanalu. Danas vam predstavljam video, odnosno moju jutarnju rutinu. Ovo je kada ja ne idem ujutru na akademiju, ali otprilike to je ta rutina, išla ili ne. Ustajem negdje oko 8-9 sati, bilo da idem na akademiju ili ne, navika. Naravno otvaram roletne, otvaram prozor jer volim ujutru da mi uđe svež vazduh i nameštam krevet. Perem ruke, umivam se, a nakon toga perem zube, čistim lice garnirovom micelarnom vodom i mažem afroditinu kremu. To mi je znači standard, kao i u večernjoj rutini, ništa tu nije velika razlika. Imam prepisanu ishranu Nade, Nade Fit, dakle ona mi je sastavila meni za 28 dana, sve mi je po kalorijskom, da kažemo, po kalorijskom unosu, imam tačne mere i šta trebam da jedem. Ovo jutro sam rešila da idem do prodavnice, da kupim šta mi je sve potrebno, tako da sam pogledala da vidim šta mi je sve potrebno i idemo sad u prodavnicu. I mladim lukom. Kada pogledate, imam mnogo jaja, jeste da jedem 3 jaja, ali pored toga imam sir da jedem 50 grama, jedan mladi luk i sve to bukvalno na jednoj kašičici maslinovog ulja pripremim. Pored toga pojašću jedan paradajz, tako da to ćete pogledati u nastavku, da ja ne bih mnogo pričala dalje. Thank you.
nezamislivo bez čaja, ovo je menta i pijem je svako jutro, ima dve kese zato što je velika količina čaja u pitanju. Najčešće ujutru kada ustajem, kada idem na akademiju, ustajem po jedno sat i po vremena rane nego što sam planirala, kako bi odgledala seriju i lepo doručkovala. Kada spomenuh seriju, to je naša domaća serija Istine i laži. Svake večeri, odnosno ponedeljkom, od ponedeljka do petka se daje na Prvoj televiziji od 21 čas. Najbolja serija, obožavam je i mislim da vredi je pogledati jer stvarno je prava porodična. Najlepši deo moga jutra, to je crtanje. Volim da sedim i crtam. Ovo jutro vežbala sam senčenje, a međutim kada idem na akademiju, posle doručka se spremim i odlazim na samu. Tako da ovo jutro, pošto nemam predavanja na akademiji, posvetila sam se crtanju jer me to opušta i iskreno vam kažem, služi mi kao vrsta meditacije i opuštanja. Dragi moji, nadam se da vam se ovaj klip sviđa, ako jeste obavezno ga lajkujte, prijavite se na moj kanal, da